pratite me na Instagramu i lajkujte video i idemo do 700 suba, jej! I sad pali na intro. Joj, jebem ti radio, sad ga razbio, no. Ej, seljak, slušaj ti, nisam ja glupa, fuck your family. Halo, bolan, čuješ me ti, halo, bolan, čuješ me ti. Odjebi. I pozdrav svima ljudi, sama Alexin TV. Danas ćemo lepo igrat Skywars, kao što mi obično znamo igrati. Ja sam tu prikupio lep iteme na to ono moje za... Što je ovo pismo materinu dođu vam? Ne. Ajde, dođi, ajde, dođi, mamo, dođi. Ja mali FPS, u tome je problem, ali vidiš ono će mi dođe. I zato je piška. Ja ću probati da se boostam. Mamut. Hitao sam ga, okej. Još ću gubim. Ako ga ubim, on je noob. Noob. Važi. Sad ćemo mi uzeti ovak i ovak. Šta sam ja danas htio da pričam, to je da će, to jest da ću uskoro da otvorim moj Minecraft server. Znate ono moje. Samo što ne vidim nikog sa nadvača. Opet na Minecraft server, tako da imat ćete sad od ovog videa IP u opisu. Pisat će, uglavnom pratite MotoD, opisat će jednom kad će zvanično da bude open. I naravno pratite moj YouTube kanal, naravno zato što će na njemu biti trailer ili video, nešto hoće biti, znači bit će trailer da bi bilo lakše youtuberima koji bi htjeli da snime video na serveru, to jest oni će prvo uploadat naravno trailer, pa onda će moći da snimaju svoje videe i dobit će YouTube rank, naravno ako imaju minimalno 200 suba, a za Famousa minimalno 500, tako da mislim da ne tražim puno, pošto vidjet ćete kakav je server, baš i ono niko nema takav na Balkanu, tako da ono. Ali uglavnom ja da ne kenjam, sad ćemo mi naći likove, samo meni treba kompas. Ok, tamo je. Nije tamo. Gdje je? Vamo. Nije ni tamo. Ok, tamo je. Znači mi ćemo tamo otići, ja vidim da je nešto ponederilo ono ostalo. Aha, evo ga ovdje. Ajmo ga mi roknut. Sad ćemo ga riješiti. Samo što... Ajde, bog te, nemoj me ti jebat. Ok, vinali smo prvi game. Znači to je to što se tiče prvog game, idemo u drugi. IP u opisu, rekao sam, to je to. Eto nas kiflica na ovom gameu, znači sina je, sad ćemo li podanemo, Begi, sad. Poližeš mi s kurca šlag. Šta je istina, baš šta sam htio da kažem, je da mi napišite u komentare da kak se zove, da vam je bitna sad toliko kvaliteta videa ili možete da gledate dalje gledljivo, ili vam je bitan sadržaj, dalje zanimljiv video i tako to editam, šta ja znam, a da ne bude kvaliteta toliko pristojna, što bi se reklo. Meni se ni ova kvaliteta iskreno ne sviđa što ovo editam, ali jebi ga, imam loši PC i jebi ga. Znači, trenutno rekordam sa Frapsom i ja se... Moram da ubim lika. Ne mogu ja da ga ubim. Beži u pičku materinu. Nemam armora, sine, bežimo, ne. Ajde da probamo da ga roknemo. Sad ćemo mi to probati. Ajde da roknemo ovog.
kao što ti sine već iskoristio Ice Bridge, beš dole, onako lakuješ. Beš tamo. Evo kamo, aj probat ću da ubijem ovog sigurno hakera. Da, haker. Da, hakler. Još to se ja ne spašavam kad mogu stani. Znači, pišite mi komentare da li vam nije toliko bitna sad kvaliteta videa, nego sadržaj i dalje zabavan, šta ja znam. Ono se ja zajebavam u pulu, šta ti ja znam i tako. Pa mi pišite obavezno komentare. Zato što me to baš zanima. Sad ćemo mi nekako se snaći da se popnemo ovdje. Ali ići ćemo ovim putem. Ovak. Ajde, ajde, ajde. Op! Snašao sam se. To bez bokova. Znači da ja ne dužim više i ne smaram. Ajmo mi malo krenuti u zabavan video. Ljudi, mi smo vinali, alo, mi smo vinali i ne znam ni kako sam vidio. Samo se odjedno pojavio vin preko ekrana, znači ono moje. Znači, ono moje kiflice moje, vidite kako mi je tom vinam lepo. Ja se posle pitam ko se ovdje drogira. Bože me, sačuvaj Bog te. Opet ovaj haker. Pa jebem ti sestru da ti jebem. Ja sam ovdje profesionalni rager, tako da dam. Zato što ja strašno mrzim tu decu koja skinu haku 2K19 i znate ono moje. Kad počnem da rageam na takvu decu koju bi jebao mater čim ih vidio uživo. Tako da dam. Sad ćemo mi pokušati ubiti ovog. Na jedan profesionalni način. A taj profesionalni način je da ostanemo živi. Što je nemoguće trenutno. Ej, seljak, slušaj ti, nisam ja glupa, fuck your family. Samo moramo da ga destrojamo, destrojat ću te. Nemate. Mamu ti, tetkinu. Ne! Dobro je. Sad ćemo ga mi roknut nekako. Ej, seljak, slušaj ti. Nisam ja glupa, fuck your family. Bona malo me, bona malo onaj. Ej, seljak, nisi slušao ti. Jebat ću ti tetku. Ne možete mene tek tako ubiti. Može! Može. To je bilo ljudi što se tiče ove epizode. Ako ste uživali bacite like, share i subscribe. Obavezno pratite kanal da vidite kad će da izađe trailer ili ti video vezan za server. I tako je to, znači server je server profesionalni i nema niko. Tako da ako ste željeli bacite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. IP u deskripciji, pratite MotoD servera ili ti moj YouTube kanal. I ostavite like i pišite u komentaru da li vas više zanima kvaliteta videa ili sadržaj i dalje zabavan i editovan i tako to. Tako da vidimo se u sljedećoj epizodi i do tada pozdrav.